Vreme za revanš, ko prvi stigne do cilja osvaje 200 eura. I ljudi, ovo je papa i idemo u ja sam među prvima i ti si za mene odmah Marfi. Lafi, da li si spreman da izgubiš spreman sam i ovih 200 eura? Nije fair, ti igraš na svojoj omiljenoj mapi. Oj, joj, tu si iza si, joj, jo. Ljudi, koliko ovo napet, on je odmah ne, ja pobeđujem 100%. Joj, koliko si mi blizu, ne. Ne! Joj, ja sam prošao! Ne. Još je prvi završiti od svih izgleda. Završio sam prvi od svih, oh my god. Ne. 200 eura, dobre!